Nemam više snage da se javim na telefon. Dobro veče. Dobro veče, gospodin Boris, da li se čujemo? Čujemo se, gospođo, u studiju ste. Jako od Borisa bi. Ma Borise, gospođo, jeste nazvalo broj na vašem ekranu. Jeste pritisnula tipku 2 u studio kod voditelja, onda ste kod mene. Ko će vam se drugi javiti, samo jedna tipka 2. Tipka 2 u studio kod voditelja, tipka 1 u Astro Centar. Ne znam što vam nije jasno. Gospođo. Pa ja za magijsku. Pa ako ste izbirava u studio, onda je Boris. Ja ne znam koju ste tipku pritisnula. 2. Pa onda ste u studiju, ja sam, recite. Pa valjda znate da li ste Boris ili nije. Pa ja znam, pa ja vama govorim da vi znate je samo ja ili nisam. A kako znam, vidim da maše. Pa normalno da mašem jer ste me dotrali, idem sutra na bolovanje. E sad znate da sam ja. Kolege ostaju radit, ja odem na bolovanje. Šta ste mi priuštili to večeras? Recite, gospođo. Pa ja vas još nisam zvala. Molim? Pa nisam vas još ja zvala. Pa dobro, onda izvolite, ajde, možda me spasite. Možda ste moja sirena da me spasite večeras. A konzervirana hrana za pse. Ka, šta ima to sad veze? Kakva hrana? To je magijska poruka. Molim? Magijska poruka. Koja magijska poruka? Gospođa, jel vi imate kulture, pa što je kašljete u slušalicu? A kam to kašljam? Pa kašlje se van slušalica, a ne u slušalicu. Još ćete mi tu preko telefona te bakterije prebacit. Molim vas, poklopite, joj. Poklopite, gospođo ova. Majko moja, da mi neko kašlje u slušalicu, to nisam za svog vijeka doživio. I magijska poruka, konzervirana hrana za pse. Evo, jeste čuli, gospođa, baš hoće da mi svoje bakcile prebaci vam u studio da odem na bolovanje.